Y mire, yo 10 puta, muy bien puta, son esa va 10, o al caso, kako treba se ženiti udati. Kako treba? Odajte našim gledaocima. Kako treba? Treba glavo misliti ne onom stvari. U naselju Bačva pronašli smo supružnike koji su već 70 godina zajedno. Međutim, oni imaju preko 170 godina kada se jeli zbroje njihove godine. Danas su sa nama Nedim i Safija Ramić. Nedime, vi imate 94 godine. Ja, Moj? ona je 95-a. 94 Jeste. godine, 95-a. 95-a, veći dan. Mašala! Je li u Preko. ponedjeljak bio rođendan? Šta ka? U nedelju, ja. U nedjelju bio rođendan. Ja, četvrti. April. Nema 70 godina, nikada nema riječi. Ja jednom hodim, Dobro kažem, piješ. neko toliko poverenje. Sad kad bi ja došao kuću, žena kaže, ja prodao kuću, reći, jes, bez mogu. A isto ona meni. A slično je, to je Bog, dao da se nađemo slični. A kad su različiti, ne valja. Znači, sličnost je Pa bitna. slični smo mi. I povjerenje. I povjerenje E da sad veliko. pitam Safiju. Pa Safija. jedno povjerenje, da kažem kako je, sad odmah malo. Ja došao kući, ona napisala crni, ne dime, otvr sama sa rođakom u Split, da se ženimo, sin. Neko, mi su 2 dana, neko. A neko rekao, što će ići bez mene, mi vidite. I ja kad idem u ulovo sve, nikad nije rekla što, nikad to stvarno, to treba se stide, sad kad neko tvari neke sitice, evo, pravi sitice te, i samo kaže, dobrota se čini na tuđoj dobroti, a ne na tuđoj belajima. Ja smo toliko sreti, što smo toliko čuli svijeta koliko je zadovoljno se blocirali, pa kako ne bi uporediti, izaći u svatove ono vrijeme i ovo sada, Bože, za 70 godina da ovako, sve zbog dobrote i lijepog ponašanja. Evo, ona priča kako su se aškovali, malo me je ona ovako iznenadila, malo me je kontrolisala nas, ali dobro je rekao, halala su nas. Ja, a i time. Malo je bilo, jeli, kontrolisanja, mora se malo. Molim. Kaže, malo je bilo i kontrolisanja, pa mora se malo. Tako se kontroliše. Da vam kažem, ja sam radila u otkupnom preduzeću Cvrća. Onda bilo iza rata otkupno preduzeće. I meni dali 3 referata da vodim. I meni bilo to puno, nosila kući da mi otac pomaže. Puno mi bilo. I ja odem jedan dan direktoru i šefu, zajedno su oni bili. I ja njima kažem, stvarno je meni ovo puno. Pa jes, kaže Safija, mi smo razgovarali, kaže nešto s tim. Ma naćemo nekog da radi, pa preda neki referat. Dobro. Kad kroz nekoliko dana šef meni dovede njega. Evo ti Safija, prodaj šta hoćeš, koji hoćeš referat. A meni drago, koji mlinski gušur mu predala. Ja njemu predajem, on šuti, gleda, piše sebi. Kad on počeo zezati, zafrkavao se. Šta ti je rekao, primaj ovo ili ja neću rekao predavati. Tako on primi, sve potpiše se, on potpišem se, ja idem. Ja odahnula da mi je lakši sad. I tako, onda jednom ja i drugarca pošle na korzo malo, onda se, aman sad nema korza, jel? Pa eto, sad trenutno i nema Ne, nigdje, samo da onda je bilo mirujemo korza. kući, ali... I mi se dogovorili nas je da idemo na korzo, a on veće, pa ja sam skoro došao nepoznat, nemam društva, bil ja s vama. Kad dva drugarca, pa hajde ne smetaš nam. I mi malo prošetali tam vam, ja kući i on kući. Kad sutri dan došao na posao, on cedlicu meni da se zabavljamo. A, Šta ti je odmah! rekao? Kažemo, hajde, eto, neka ćemo makar izići da prošetamo zajedno. I tako, prošetamo mi, dogovorila se ja s drugaricama da idemo na igranku, neću ja s njim, hoću ja s njima. Mi se prošetali 2-3 puta, on mene dopratio kući. Ja kući, ko bi ja otišla kroz drugi sokak, odem ja na igranku.
Ja ulazim na ugran i na igranku, a on upatio neku debelu pleši s njom. A ja se samo zasmijem pa i odem ja, u žarcama. Bože, sad čuva, nisam ja to mogu. Ali niste se otimali. Pa ne mora se, što niste rekli, nemojte. Ma, ja. A, sramota, jel? Ja. Što se kaže? Ja. Pa možda mi malo. Ajde, reko, neka, ne plešeš tam briga. Ja smijela s drugarcom, plesala ja i dođemo s Jelena Solse. Kad dođe neki njegov porcaja, ne, familija, ali. Poslao on njega meni. Hajde, kaže, zovite, ne dim, reko, neću. Pa što nećeš, nećeš, ako ja njemu trebam, nek on dođe meni, a nije da ja njemu idem. Ode, zna, zna. Ode tam, njemu rekao i on dođe. Nije lako da vas sad zarava, šta ću se uvažati. Nije ni nama lako s vama. Valjao se bort i tako on dođe, ma kaže, ja nju malo poznam, eto, bilo drugarce birale, pa kaže, jako vegi, tako, eto, ona mene izabrala, pa neka, idi, priješ s njom. I tako opet nastavili malo zabavljati se. Ipak vam se svidio, čim ste mu davali te prilike, pa meni, u preduzeću, svi su me stvarno volili, pa jedna gospođa vide, kaže, Safija, nemoj izbjegavat me Dima, on je vrijedan, kaže, vidi se, kaže, na njim. Nemoj, kaže, izbjegavati. I tako, malo pomalo, hajde, hoće onda se mi uzmemo, 6 mjeseci se zabavljali. I ja ne smijem da kažem mami, već kažem sestri starijoj. Hoće da dođu, rekao da me zaprosi. A ona gleda u mene, pa hoće da plaće, pa dobro, ako nije u redu, neće ja. Kaže ona, pa dobro, nek dođu, kaže oni. I tako, mene mama zove, šta ima novo? Nema, ako ništa, pa rekla ti je sestra, kaže, pa eto, kaže, Safija, ako ti hoćeš. Rekao, doće oni večeras, mama nešto malo napravila, da zameze ti šta ja znam. I on reče, eto, kaže, što smo mi došli, kaže, ja sam došao da zaprosim Safiju. Kaže, moj babo, a on mene zove, ja tam u sobi, haj Safija vam, kad ja dođu. Hoćeš ti na Dima, a ja gledam u njega, joj, da propadnem u zemlju. Pa dobro, rekao babo, ako vi dozvolite, hoć. A on usade zaduči mene prste, metne, dade. Oni opet kahu i tako malo popričale. I on mene zove odmah da idem tamo gdje on stao, nije postanar bija. Neću, rekao, neću da idem, hoć da kad budem išla, idem sve kad bi pravo. I tako je bilo. I koliko je vremena prošlo od zaruka do toga da ste se vi uzeli? Nije puno, nije puno, 2-3 dana. Nije, a, pa nije, ja. nije mnogo. I onda išli smo mi gor kod njegovi, šta će posle rata, a nije imao oca, nisu baš tako živi. Šta će? Jeste li vi, Safija, ovdje iz Tuzli? Tuzlanka rođena, odrasli rođena, ovdje? Svi su moji iz Tuzli, a imam i u Sarajevo familije. Uh-huh. Svi su moji iz Tuzli. Ispod Tuzli sam iz pola Tuzli? Ispod. Prava Tuzlanka. 70 godina, pa rekao bih srećnog braka iza pa vas. Pa je srećan, jes. Koji je tajna? A nama je dolazilo naroda. Bože, sačuvaj. Njegovi otud nisu moji, gdje će moji istuzle, dođu malo pa odoše, a njegovi. I načali, i jeli, niko nije izišao iz ove kuće dok nije jeo. Kogod dođe, ručak će. Ako nemam, ja metnem svoj ručak dječji jete, a ja ću nama napraviti. Tako bi bilo. Moj djever uvijek spominje, još je on utuzli ovdje. Čim ja, kaže, na vrata, a Safa viće, jesi gladan da jediš? Ja jednom serim nešto napolju, a napravila hurmašce, pa samo što sam zavila. I kada on došao u kuću i uzeo kašiku, jeo, pola pojao. Kad ja ono iđo, u nek si došao, rekao, evo ima hrmašica, gotovo je, kaže. Ja svojio kise i pojio. Tako su bili slobodni u mojoj kući, slobodni. Njegovoj srini kad uđe od kuća do kuće, gosti. Ona tam s njima bude, eto je meni na ručak. Dobede, tako je bilo i ja sam bila, nekaj, ajde. Da, šta kažem u Svatovima? Da, kako je bilo u Svatovima? Moram kaći istinu, žabaj, nema tako to... Samo kako je bilo, ništa. A to je,
interesantno da smo raspoloženi bili cijeli život. Zakazali ovaj, većanje, ali prvo sam odšao kod roditelja jedine da kažem da su zadovoljni do more i tako zakažemo većanje. Bilo samo dva svjedoka i da, dvoje, nema svatova, ko nema para, ja imam platu 29 dinara. I ovaj, i ništa, vjetali se četvrtak, u petak, nema autobusa, da znate, išao je autobus nedeljno iz Tuzle preko Zvornika, u 7 ujutru, umijeljeni bude uveće u 7. I ne moraš ići tamo okolo, dogovorit se sa prijatarom iz Miljene s kolima, u petak prodavao robu, konjska kola. I mi se utovarimo nas, to je Siv, i ovdje preko gorje Tuzle, Lopare, za Koraj, pa tamo prema Grižima. I došli do uveće tamo, sumljivo to mjesto, ta srpsko, izašli i putovali smo 10 km, ako nije više, a već mračak. Ona sve pita, jesu malo, jesu malo, jesu malo, još malo, još malo. Da. I dođu kući materi i tako mati da vidi mladu i toga Milicu dva dana, tri i vratili smo sam da nekako okolo sa autobusa. I nastavili kod nje bili 50 mjeseci ovaj, i sreća, ja se zaposlim u ložionci i dobijem odmah stan. Iznenada stan u Šičke Plaza, ali mi nismo imali koji ona mlada, 18 godina, ništa, ni kaške, ni para, ništa, kaj, pa pameti, nada se taj, ništa to, što, ništa, što, normalno, aj. I ovaj, dođe u stan, ona donjela čirim, lijem, crveni, veliki, i malo neko suđa, i spavanje na podu, na. I došlo vado, to je dvočetljivi stolar. O, i ovdje napravio krevet, e šta ću sad u krevet? Daški nekako, nađemo vreća, sve to mora kazati istina, vreća, ljutari, sasijeva ona, a ja ovdje u plane, one oljivide od kukurza, napunimo, ovako, legli, Bože, ljepotve, ljepotve. Eto kako, i malo mi to bilo toga tu, šporet napravi, nisam imao šporet, napravi šporeta tu malo, prazno, sve prazno, dvije, tri sobe prazno. A ja odaja po roditelje, po mate i braću i sestre, da dođu, oni ja nemaju, oni tamo dođu malo neki krv, tu u tu sobu, tu se smestio oni, mati, tri brata i sestra, tu. I hajde, malo mi to, došao mi Amiđi, zaposlio se, hajde u malu sobu, prazna soba, u ovom slobodnom hodu. Hajde, dovedem i to rote mater i sestu i brata, tu u malu sobu, dovedemo tu, i to sve prazno. Ali te ođa kaže, ona će pitati o tome odnosu, da su veseli, plesala ona, samo moja plaća. Kako smo to, ne znam, i malo i to, došao jedan iz Trnave, pača ga, zaposlio se u rudnik i ne mene dobije samačku, mogu kako tebe svoje, pa je brat preko puta kuću napravio, brat, kad nije me stio uzeti, hajde daj, to je sad, to je slava, dok dobije samačku, a nisam rekao, da, polje, bližiš, ne mogu, ko god se jave, nisam mogao odbiti, nikak, ni ono isto. Hajde vam, pa more kako more da... I tako dok nije dobio samačku i bio je SA sa familijom, možda jedno, skoro godinu nije dobio stari očno. E ona sad je priča kakav je to bio unutra odnos, pored ti familije, dolaze gosti mi. Gosti dođu oči za dnešnje za tada i nađe mene. I gdje ćemo sad u kuju gdje spavali, a mi sa djecom uvodi iz trenuje. I nije ništa smetalo. Ona to sve vodila, da je imao ikakve druga žena, a ne bi to trpila uopšte. Tako da neće ja to da tako trpili. E, nek ona priča za to odnose kako je bio tu. Tu je sve, ne di me, vjerovatno zbog ljubavi sam ja podnosila, jel da? Ne, traži me svijeta, ne mogu da odbijem. A ona sreća koja je, neće da odbijem, mogu da djeti, ne di me, neće ja to.
Ne, nego ništa, hajde, hajde vam. Hoće ona da nje Nedim bude sreća. Voli, voli, ma žetuje, voli čega, ma žetuje. Jer je Hlita kako je plesala, tamo učila i tamo, i to kako se jeli, šta su... Plesali, jel reče, pleli ili plesali? Plesali. Plesali. Ja. Plesali su. Pa učila je njegovo, da, brata i Amidžišnu. Oni hoće da ne znaju plesat, a hoće na igranku. I ja onda njim. Svekara Rametli i Strina čuvali malog, prodila se ja kroz njeni godina bila. I oni čuvali dijete, a ja njih učila plesati. Pa korake, pa ovako, pa onako, pa igrat, pa sve tako i naučila im. I tako, a u kuću nam stvarno dolazilo puno, puno svijeta, puno, i to sve njegovi otud. Moji nisu kumo i suzle. Oni... Evo kaže, Nedim, iz razgovora sam shvatila da na početku niste imali ama baš ništa. Ništa. Znači, ali čini mi se srca su vam bila puna. Jest, pa jest. Ste kasnije sve vjerovatno sami ste. Ja pa sami, ako će, sami sve. Jes meni moja mama dala nešto suđa i tako za prvu pomoć. Ali sloga je samo to sloga. Moraš nešto pretrpiti i on i ja i što ja znam. Ali slagali smo se, hvala Bogu, dobro je na svemu. Ali evo, kada mi inače intervjušimo, pričamo sa našim sagovornicima koji su dugo u braku, do duše najduže, čini mi se, najduži brak je bio od 60 godina. Pita mi, je li bilo svađa? Oni kažu neki onako, nije, kažu neki, pa jest. Je li bilo svađa? Bude li svađa? Ako bude, kako se to onako prevaziđe? Ma mora se prevaziđe. Jel se osaburaš, kako kažu? Malo i progutaj nešto. Ma ja mora se progutati, još šta radi. Bilo je uspona i padova i svašta, ali moraš progutati. I opet fino se lije. Opet. Hvala Bogu. Dobro je. Kad se čini mi se voli i nije ni teško toliko, nije, jel da? Nije teško, mora se trpiti. Da li vi imate i koliko u stvari imate djece? Upoznali smo vašu kćerku Mersu, koliko imamo još? Imamo dva sina i kćerku, ona mi je srednja. Srednja, ja. Ona čini mi se ovdje često uz vas i sa vama, jel? Jeste, ona je često ovdje, a i oni dođu, već. Malo se daju u Sanjećina, ovaj stariji stani, dođu i oni dođu. Imam jednu snahu, dvije snahe imam, jednu stariju i jednu mlađu. A ova mlađa stalno je s njom, stalno, ona s kod sestre. A, slažem. I kad se skoro krećili smo, radili, one njih dvije sve su radile, sve. Ne daju nikom da pomogne, samo njih dvije. On bio u čaršiji i dođe iz čaršije, kaže on meni, bil ti išla, kaže išla na hađ. A ja gledam iznenada. Samo bi, tako? A, tako. Reko, bi išla, a reko, kod nas je red muslimana, da ide čovjek i žena ili sa ženom, da ide i brat ili Amidžić neko. Reko, tako je kod nas red. Kad on gleda u mene, nisam znao za to. I on sutri dan ode u čaršiju, dođe, idemo oba dvoje. Oba dvoje idemo, hvala, reko Bogu, onda mi zovemo djecu. Prvo idemo se slikat, treba smo slikat za pasoč. I onda zovnemo djecu, hajde da se dogovorimo. Oni se iznadili, pa šta je to, šta je? On poče, eto djeco, mi smo odredili da idemo na hađ. Pa kaže, dobro. A mlađi sin gleda, pa šta to oni hoće? Pa hoće na hađ. Kaže, moj stariji sin, to vam je najbolje u životu što ste, kaže, riješili. Najbolje. Dobro. Samo je to nije baš njemu bilo drago što sam se ja pokrila, ali obikao i sad. Navikao se? Navikao, pa tolike godine, 25 godina koliko. Kako ste pokriveni? Jel od tada, od kada ste na hađ otišli? Prije sam se... Prije? Taj, uči tog dana pokrila se i gotovo. Imam osjećaj da je on znao za tu vašu želju, možda, da vi želite da odete na hađ. Pametna si ti. Jel da? Pa je odjedan put kao ispade, pa kao jesi, iznenađenja. Pa jesi, ali moj je djed išao na hađ. Djed moj Rametli. Pa ne znam ja, možda sam ja često spomenula hađ, pa ne znam šta mu je bilo.
A to znači da mu je veoma stalo do vas, jel da, Nedime? Čim ste vi to primijetili da vaša Hanuma želi na hač, pa ste vi to njoj priredili kao iznenađenje? Ne znam kako je to sve ispalo. Ja sam sam jedan san tu, ovaj čudar. Iznenadio se čudar, sad ne trebam, ovaj, dobar. I plako, na, nego vidi neko se. I kako je sad došlo do para, ni danas ne znam. Ovaj, došlo iz čašije, kaže, e, imam para, možeš ići na hač. Otud kad dam, po to, nikad nije govorio niko za hač. On je po sela Ramići bogati, niko nije za hač, nismo mi govorili ošte. Ja sam rekao, e, tako da hoće da bude. Kaže ona stvarno iskreno, hoće da kako je to odnos, ja žena muško. Kaže, nemoj, kaže, ne dime da ja idem, kaže, treba čovjek. Ama ti više klanjaš nego što sam ja, ti si, ja posljedno sam prema njoj, ona još više prema meni. Kaže, neka je, kaže, ti si muško, kaže, domaćin. Tu sam se odlučio, ma volim da ona ide prvo, hoće da kažem, kako je to duša posljedna. I očeo u čašu, ne znam kako opet došlo do para, stvarno ne znam, ne znam. I sada ne znam kako su oni to pare dobili. A rat, evo, nema, bilo stotinu ljudi i naroda ovdje u kući. Ja opet dođe, rekao, e sad ima nešto novo, kaže šta, sad moramo ovo dvići. Kaže šta, kaže, rekao, ne znam kako. To je za dva dana, a 15 dana do kraja. Hajde zove djecu, da im kažem, kad su zove njiha, otkud vam to? Eto, otkud? Eto. Kažu, kako ćemo biti da slažemo se, kako se ne slažemo. I oči nadi, i obave, lijepo i stvarno, pravo. Oni da kaže, sve to Božije davanje, puno ima nagrada od države, puno ima od naroda, a puno ima ovaj, od moga nagrada. Da. Je tolika nagrada i taj had. Odnosno prvo što se našao sa ovakvom ženom. To je najveća pa onda, je ovaj, nagrada. Pa onda, ovaj, u penziju, otiš nisam tražio penziju, a meni 33 godine starosti, a 19 godina saža. A nisam tražio, dušo mi utrvalo, ja plako neću penziju. A više ona me razumila, ne niko. Ba vjerujem, da nije ne bi bila ovdje. A da nije ljubav, da ja nisam bio lijep, da sam bio ružan, ne mora to mene. Zbog ljepote! To mislim, hej vidi, hej ne bi zna. Što hoćeš da kažem? Pronađite mi fotografiju! Prva tuzre, ljepotica. Što mislite i to? Samo ja sam drnul, ja sam ja. Nana je i Nana je Boga mi lijepa, evo je i kod svijet. E, zato sam ja sa zlatim stapom tražio da nađe sebe odgovaraju za ženu. A ne, hap! Taj koji bilo, nema to koji bilo. Ja sam, i meni je žao djeci, pisao, uvijek mi pisao, što nisam ja djeci kazao kako treba se ženiti udati. Kako treba? Odajte našim gledalcima. Kako treba? Treba glavom misliti ne onom stvari. Eto. A ne. Ja sam sebi saznao, kad sam dječak bio, što se nam svađaju, čovjek žena, kaže, vole se. Kako se vole, svađaju se mi u sebi. Reću ja tako, neću ja će tražiti ono koje odgovara, a najviše mi odgovarala, manje pričala. Nisam volio koja neka brbja, manje priča, neko mi su rad, a Boga mi ona progovorila je. Ostajuše. Hvala vam, dragi naši gledaoci. Nadam se da ste uživali u još jednoj predivnoj i zanimljivoj priči. Bili su ovo naši sagovornici Nedim i Safija. Oni za sebe imaju 70 godina braka. Skladnog nego šta. Saznali ste i kako to Nedim savjetuje da se bira partnerica. Jeli, pa smo se malo, ne malo, mnogo nasmijali, ali svemu tome ste i sami svjedočili. Nadam se da vam se naša priča dopala, nama jeste, mi smo uživali. A vama, hvala još jedan put mnogo. Oni treba da pomogne meni, vi ste mene bombardovali, vas tri, a ja sam. Nisi sam, vas dvojica.